Ne pravi sati i to ni obličja od bilo čega što je gore na nebesima i ni dole na zemlji i ni u vodi pod zemljom. Oni su zamenili Božiju istinu za laž, da poštuju i klanjaju se tvorevini, umesto tvorcu koga treba slaviti do veka, amin. Oni su zamenili Božiju istinu za laž, da poštuju i klanjaju se tvorevini, umesto tvorcu koga treba slaviti do veka, amin. Ne varajte se, Bog se ne da ismejavati, još tako seje to će i žeti. Ali svevišnji ne prebiva u hramovima napravljenim ljudskim rukama, kao što i prorok kaže. Nebesa su presto moja, zemlja postolje za noge moje. Kakvu kuću ćete mi sagraditi i gde je mesto moga počivanja, pita Gospod. Nije li sve to moja ruka načinila? Sve to moja ruka načinila.